Hajde što mu fatio strah. Bupče. Otpusnjave. Hoću fatit brda. Uđe unutra i neće li izađe vani uopšte. Buba. Ova. Čime? Kako putu vas? On će fatit put neće. Mnogo dobro. Ima snijega po putu. Ima kod nas. Ti 50 voziš, Ne, kak? Ja ne smijem ni toliko. 40. Ma guže po putu. Jo, kako si? A? Auto i to nema, svi kod kuće već čekaju novu godinu. Jo, čok, čekaj ovdje. Ajde da pušimo. Da pušimo i ti hoćemo. Zabranjeno je. Nije kod mene, za mene.